Evo, šta sada da radim? Da kažem Klempo čuti, vi bi mi opomenu dali. Naravno, zato što bi on vama uzvratio opet nekim opisnim... Kojim? Ne znam, ja velik ne znam. Velik nos, velik ponos, gospođo Gojković. On meni nema čime da uzvrati. Zavisi ko vas kroz kakvu dioptriju gleda. On se valjda zna. Duge uši, samo može kod helikoptera leti.